da shvatimo šta je suština budućnosti Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, odnosno da te reforme ne budu neka reč koja je u nekoj magli, već da vam predstavimo šta je ono o čemu razmišljamo, kako da bojna polja sutrašnjice budu nešto o čemu mi mislimo, dakle šta je to što će se dešavati za 20, 30 i 40 godina i da danas počnemo da se spremamo za to, a da ono što je bilo u prošlosti iskoristimo na najbolji mogući način kao iskustvo. Ali to podrazumeva da moramo da imamo jaku vojsku, da moramo da imamo vojsku koja će u svakom trenutku izvršiti zadatke koje se stave pred nju, ali isto tako vojsku koja će razmišljati o nauci, o tehnologiji, o tome koliko se svet i izazovi u tom svetu menjaju. Želim da vam uručim plaketu Univerziteta odbrane u znak zahvalnosti kako lično, tako i ime svih pripadnika univerziteta. Hvala.